Jesti dobru hranu i imati dobrog konja u Vojvodini je oduvek bio imperativ. Iako konja danas ima znatno manje nego pre kada su te životinje bile deo svakog seoskog domaćinstva, i dalje se domaćini takmiče ko ima boljeg, bržeg, lepšeg i pametnijeg pastuva. A da li su bolji bački ili sremački konji, procenit ćete sami, jer ćemo danas posetiti dve fjekerijade, u Kovilju i u Vojki. Najpre ćemo u Kovilj, tamo je naša Ana Mudrinić. Pa Ana, kaže nam, mi smo ovde organizovale malo takmičenje. Možeš li nam predstaviti konje sa bačke strane? Mogu, evo, ovi lepotani koje vidite ispred nas, zovu se Slavina i Montaura. Oni će u nedelju biti učesnici fijakerijade, a mnogo više o fijakerijadi koju najavljujemo u Kovilju u nedelju sa Vujadinom Jovanovim. Zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Vujadine, imali smo priliku mi malo ovde pre uključenja samog da se provozamo, a u nedelju će to biti na mnogo većem nivou. Da, u nedelju, kako se zove, pozivam sve drage konjare, prijatelje na defile zaprega kroz selo će biti, bit će vuča balvana i bit će deca hači, znači to pravimo druženje, jedno očekujemo dosta posetioca. Fijakerijada se dosta dugo održava u Kovilju i negde tradicije, je li tako? Kod nas 12 godina, eto, ovo je 12. godina kako se održava, pa očekujemo svake godine sve bolje i bolje i sve više učesnika. E sad, ti si vrlo mlad i evo, ajde da podeliš sa nama i gledalcima ta ljubav prema konjima. Kada se rodila, kada si počeo da ih uzgajaš, neguješ, da eto, odrastaš nekako uz njih? Pa konjari to kažu da sam progutao konjsku dlaku, mi tako to kažemo. A ja sam sa konjima od malih nogu, počeo sam se bavim 2011. pre 10 godina i eto, svake godine se više i više radim, napredujem, pa očekujemo još da će da biti mnogo bolje. Koliko je zahtevno i koliko je lepo? Ajde da nam opišeš kako izgleda tvoj jedan dan. Pa lepo i teško. Ustajem rano, znači dajem zob, čistim, sređujem, kupam, pojim. Posle ide, znači, trening. Radim dosta lonžu, uprezanje. Oni su još mladi, nisu dovoljno spremni za te neke stvari, ali eto, polako ih sad uvodim u rad, pa za 2-3 godine mislim da će biti dobar par konja. I koliko možeš reći da su omiljeni ljubimci, jesu li, nego šta tu titulu nose? Pa jesu, sve više ljudi sad, mislim, vole konje, to više nije kao pre što je bilo. To je danas ipak neki luksuz, da kažem, i ljudi dosta rade, ulažu, konje treniraju, naši momci idu preko, rade, treniraju, učestvuju u nekim takmičenjima i eto tako. Organizuješ fijakerijadu, koliko će biti prijavljenih, ko sve dolazi? Pa eto, dolaze nam ljudi iz, bukvalno iz cijele Srbije, drugari naši, to se, mi smo svi drugari, svi se poznajemo. Pa čekujem dosta, mislim da će biti baš onako jedna ozbiljna fijakerijada. Generalno, eto, kad kažeš da je to grupa dosta i mladih ljudi koji se bave ovim poslom, koliko vam negde znači i razgovori da razmenjujete savete i da se konsultujete u vezi sa svim? Pa, dosta znači. Svako neko zna, je jednog mog prijatelja, ovim putem ga pozdravljam, to je Goran Petrović Kikinde, on je isto čovjek konjar, dečko, znači, radi sa konjima dosta, on je isto i kovač, pa ja, dakle, eto, nešto što mi nije jasno, što baš ne znam, ja njega uvijek okrenem, pitan ga, Gorane, kako, šta, uvijek mi objasni, eto, mi smo svi složni. I treba, i nekako svi ti saveti su uvijek dobrodošli i razmena informacija. Plemenite su životinje i nekako vrlo i lepe, i evo, da li se ti ovako provozaš kroz Kovilj sa društvom, sa njima? Ja svaki dan se vozam, da. Sad nekad sam, nekad sa društvom, sve zavisi. Dosta dece tu, sad ove male dece tu, imam komšije što vole to, i dođu kod mene svaki dan, maze konje, hoće da se vozamo. Baš kako reaguju na njih? Eto, mali su, oni su dosta ovako velike životinje. A vidite kao da ide svako onako malo cičevrišti, vrišti, dere se, maze i prvo se boje, pa posle kad vidio to ništa nije strašno. Ali im onda negde provozaš, da, ih ublažiš im taj strah i stvoriš. I maze, i stalno oni su maze, nema tu nekih problema sa njima. Šta bi preporučio svim mladim osobama koje, evo, žele, ali nikako da se otrgnu u te vode i da počnu da se bave ovim poslom? Pa nema šta, svi samo na selo, grad je postao malo takav kakav je. Svi na selo, svi se bavite nekim sportom, nije bitno sad da li je to konjički futbal, nebitno koji je, ali eto, sport je sport. Ovo ipak sad više sport, više nije
kao pre nisu više konji za rad. Ovde imate i prostore za vožnje, jel tako? Imamo, da, tu eto, imamo konjički teren koji je u zakupu 100 godina, mislim dobili smo to na 100 godina, pa tu održavamo, radimo, eto. I kada svi iz okoline, evo da kažemo i termin održavanja Fijakerijade, koji su zainteresovani, koji žele da vide? 25. jul, oko 12 sati počinje. Na kojoj lokaciji? Pa to je Ada ulica, tu ulica Ada, znači kod Mline idete levo i samo pravo. Koviljčani znaju, ali naši Novosađani iz ostalih. Da, Ada ulica, to je ulica Ada, tako se zove. Ada, eto. Ništa, želimo ti mnogo sreće, hvala ti što si nas ugostio i evo što smo se i provozali i osetili taj neki moment koji će biti i u nedelju. Hvala vama što ste došli. Evo, mi vas ovom jednom lepom slikom iz Kovilja pozdravljamo. Ode nam Ana, nismo stigli ni da se zahvalim, ali neka uživa, eto, spojila, lepo i korisno. I svaka čast ovom mladom momku koji poziva i ostale da dođu na selo, eto, da nam i sela po Vojvodini malo zažive. Zaista su prelepe i plemenite životinje ovi koviljski konji. Jeste, ali ne treba podcenjivati ni Srem. Tek ćete da vidite šta je pravi pastov. Danijela Gorčić nam se javlja iz Vojke. Tamo će u nedelju biti održana Fijakerijada u okviru seoske slave. Danijela, ajde ti nama reci. Jesu li bolji sremački konji od bačkih ili kako? Ja ću samo pre nego što odgovorim na ovo vaše pitanje reći da Sremci, osim što vole dobru hranu, dobre konje, vole u vreme vrućina i ladan špricer, a takođe i rumenu sremicu. Bez sremice ne može ništa da se dešava. E sada, da li su bolji sremački ili neki drugi konji? Pa svaku svoga konja hvali. Tako ćemo i mi našeg sremačkog konja pohvaliti. A ponosni smo na to što i Vojka dobija Fijakerijadu posle nekih 15 godina, jer ovde se već Fijakerijada održavala. O tome šta nas u nedelju očekuje, šta su sve pripremili, saznaćemo od Lazara Vujina ispred Konjičkog kluba Sremac iz Vojke. Lazare, nedelja, veliki dan za sve one koje vole konje u Sremu, ali i okolini. Da, veliki dan pogotovo za nas. U nedelju od 11 sati počinje skup ovde učesnika. U 1 sat počinje kao takmičenje. Prvo će se održati takmičenje u vožnji preciznosti u kategorijama dvopreg, četvoropreg i dvopreg deca, a posle toga će se održati revijalni deo, što znači bit će ocenjivanje hodova, fijakera, vozača i još mnogo kategorija. Svi su pozvani i vi očekujete dobar odaziv? Pa svi su pozvani i očekujemo dobar odaziv, s obzirom da nije se dugo održavalo zbog ovog virusa, mi očekujemo da će biti dosta gostiju. Mi se nalazimo na terenima Konjičkog kluba Sremac iz Vojke. Sa nama su i najmlađi, ali i najstariji članovi ovog kluba. Da, da, imamo i mlade i starije članove i ima nas dosta. Ima nas oko 20-ak u klubu i to je. U jednoj zaprezi vidimo i Uglješu koji ima samo 4 godine, jel' tako? Da, samo 4 godine. Kada si ti zavolao konje? Pa ja sam konje zavolao još kao mali, ali dobio sam i tek kad sam napunio 18 godina. Imaš svog konja? Imam dva. I kako se staraš o njima? Pa lepo, svaki dan mora briga da se češu, da se kupaju, da se hrane, sve po redu. Koliko često u zaprezi pređeš Vojkom da te vide sugrađani? Ne toliko često zbog obaveza i posla, ali prođemo, jednom nedeljno prođemo kroz selo da se provozam. Koleginice iz studija su me pitale čiji su konji najbolji. Pa svakom svoji su najbolji. Eto, dragi gledalci, drage koleginice, čuli ste svako svoga ata hvali, tako ćemo i mi našeg vojačkog sremačkog. Sve one koje se zateknu u nedelju negde u prolazu, srdačno pozivamo u Vojku na ovu manifestaciju, kako kažu organizatori, koja će okupiti i 50-ak zaprega. Dakle, dobrodošli u nedelju u Vojku. Hvala ti, Danijela. Evo, Teodora već najavljuje da će posetiti Fijakerijadu. Hoću, ali samo ako mi tvoj sagovornik obeća, će me provozati jednom na Fijakeru. I znaš šta, mislim da je rezultat nerešen što se tiče ovoga. Rezervisano. Rezervisano, dobro. Vidimo se onda u nedelju. Da. Čiji je konj bolji, dakle, rezultat nerešen. Egal, 1-1.